Zdravo svima i dobrodošli na AV Market YouTube kanal. U ovom videu predstavit ću vam JBL T110 in-ear slušalice malih dimenzija, ali fantastičnog zvuka. U nastavku videa pogledajte zašto su ove bubice jedan od najtraženijih modela za slušanje muzike na mobilnim telefonima. U kutiji se nalaze žičane slušalice, uputstvo za korišćenje, kao i nastavci za uho. Model JBL T110 namenjen je za upotrebu na mobilnim telefonima i drugim pametnim uređajima. Za razliku od ostalih modela u istom cenovnom rangu, T110 ima ravan kabel, otporan na uplitanje, tako da nikada više nećete imati problem sa zamršenim kablom na slušalicama. Imaju izdržljiva kućišta od čvrste plastike, kao i velike drajvere od 9 mm koji isporučuju zvuk odličnog kvaliteta. Ovaj model slušalica ima ugrađen JBL Pure Bass, tako da ćete uživati u vrhunskoj muzici koju retko koje bubice mogu da pruže. Slušalice imaju ugrađeni mikrofon za hands-free pozive sa tasterom za prijem poziva, koji je kompatibilan sa svim aktuelnim telefonima. Dolaze sa silikonskim nastavcima za uho u 3 veličine, maloj, srednjoj i velikoj, pa će tako odgovarati svakome. Veoma su jednostavne za korišćenje, povezuju se sa mobilnim uređajima putem 3,5 mm priključka i imaju jedan taster za pozive i puštanje muzike. Ako želite slušalice po veoma povoljnoj ceni, ali sa jakom muzikom kakvu možete da čujete u koncertnoj dvorani ili studiju, onda JBL T110 može biti pravi izbor za vas. Slušalice su dostupne u 4 boje: beloj, crvenoj, plavoj i crnoj, i možete ih naručiti putem linka. To bi bilo sve od mene za danas. Pratite nas i dalje jer vas uskoro očekuje novi video. Pozdrav!